Mišu. Ne može se ovaj Stanko pokret, naravno da su jači. Dođi vamo. I onak će sad snijeg past, ajde. Ajde Miš. Srami se sić od ozgo. Jaaaa! Pa to, vidite to, mali Trblonja je zabio gol. Pa to nije normalno. Normalna asistencija je Taličnoga Toma, Mršavoga. Ejo! Dođi on, ne, ne. A daj, pao, gol. Evo ga! Ja nisam vidjela loptu. Prvo takovim počinima pokazu debeli. Dvojica. Ajde. Kak 9-6? To je opera, ne? Loše 4, poli 6 na 9. Lažno, da. Ko kaže? A da.